Kakva je procena? Ovo se brzo, 8 godina postoje, ali boga mi... Tako je, skoro je pun. Imamo mi još tu, da kažem, relativno dosta vremena da za prvu fazu, naravno, razmišljamo i drugoj fazi. Da. Mi smo pre par godina uradili armirano-betonski kolektor u dužinu 135 metara koji ide ispod tela deponije i služi da sve bujične vode vodi ispod tela. Planiramo u toku ove godine da obezbedimo sredstvo kako bi mogli sledeće ili tamo one godine da krenemo sa iskupom i da... Otkupili ste gore, sve je sad... To je sve otkupljeno još kad je uopšte projekat bio. I gde će biti tamo gde su one... Tamo gde je ona šuma, odnosno ova čistina koja je bila pod šumom. Aha. Mi smo radili na raskrčavanju tog prostora, tako da sada smo spremni da u svakom trenutku i krenemo sa zemljenim radovima. Da. Inače, što se tiče kapaciteta, negde oko 450.000 metara kubnih novog prostora mi smo dobili. Ovo je nešto manje. Manje. Oko 420-30.000 kubika.